težina onoga što čuvamo. Da li bi žena izgrađena od istine drugih mogla da preživi, otkriće da je njen sopstveni život bio zasnovan na laži. Arhivarka je provela 15 godina u tišini gradske biblioteke u Sevilji, u proleće 1923 godine, katalogizujući mrtve. Ne sama tela, već sve ono što su mrtvi ostavili za sobom, pisma zapečaćena voskom, knjige računa zaboravljenih trgovina, vlasničke listove za kuće koje su odavno srušene. Imala je 34 godine i bila je neudata, što je u Sevilji u to vreme bio položaj na koji se gledalo sa mešavinom sažaljenja i sumnje. To joj nije smetalo. Vrlo rano je naučila da su očekivanja drugih teret koji ne mora da nosi. Bila je napuštena sa 6 godina. Bez drame. Bez sirotišta, bez tragedije. Majka ju je jednostavno ostavila u manastirskoj školi u Kordobi, obećala da će se vratiti u roku od nedelju dana i nikada se nije vratila. Arhivarka je čekala na kapiji 3 dana pre nego što ju je jedna monahinja konačno uzela za ruku i uvela unutra. Odrasla je verujući da je ljubav obećanje koje ljudi daju dok još nameravaju da ga ispune i koje krše kada život učini njegovo održavanje neprijatnim. Zato je svoje poverenje položila u dokumente. Dokumenti ne napuštaju. Oni čuvaju tačno ono što im je povereno. Tada je došao inženjer. Došao je u Sevilju u februaru, angažovan od strane grada da pregleda stari akvaduktni sistem u okviru ambicioznog projekta obnove, kao deo šireg napora da se grad modernizuje pred Iberoameričku izložbu 1929. godine. Bio je Portugalac, imao je 40 godina i reputaciju koja ga je prethodila kroz zvanične kanale, disciplinovan, precizan, težak. Došao je u biblioteku jer su se originalne rimske mape podzemnih vodenih kanala Sevilje čuvale tamo, u ravnom ormaru koji niko nije otvorio 20 godina. Ona ga je otvorila za njega. To je bio početak. Inženjer je bio čovek koji se kretao kroz prostore kao da ih meri. Hodao je blizu zidova. Govorio je preciznim rečenicama. Pisao je beleške u marginama svojih sopstvenih beležaka. Arhivarka je u tome prepoznala nešto, čoveka koji je naučio da zauzima što je moguće manje prostora. Nije postavljala pitanje. Predala mu je mape i ostavila ga za dugim stolom pored prozora. Vratio se sledećeg jutra. I onog posle. 3. nedelje ručali su zajedno na stepenicama iza biblioteke, u bledoj svetlosti seviljskog februara, deleći hleb i masline i polako rečenice koje nisu imale nikakve veze sa akvaduktima. Ona mu je ispričala o pismu koje je te nedelje našla, koje je napisala žena svom mužu koji je otišao u Ameriku 1840. godine i nikada se nije vratio. Inženjer je slušao sa onom vrstom pažnje koju većina ljudi čuva samo za informacije iz kojih će biti ispitivani. On joj je zauzvrat rekao da je jednom bio veren za ženu u Lisabonu. Ona se udala za drugog dok je on bio odsutan na geodetskom projektu na Azorima. Rekao je to bez gorčine, što joj je delovalo uznemirujuće više nego sama gorčina. Njihovo zaljubljivanje nije bilo jedan događaj, već niz malih odricanja. Ona mu je pokazivala stvari koje niko drugi nije dirao, ručno crtanu mapu ulice koja više nije postojala, zbirku recepata napisanih na arapskom, fotografiju biblioteke kakva je bila 1870. godine. On joj je pokazivao svoje terenske beležnice, sa preciznim merenjima i povremenim skicama na marginama, malim crtežima stvari koje je video i koje nisu imale tehnički značaj, ali koje nije mogao da ne zabeleži. Goluba na kontraforu. Dečiju cipelu ostavljenu na trgu. Ona je razumela da su to stvari koje je voleo i nije mogao da objasni. U aprilu su već bili zaljubljeni. Nijedno od njih to nije izgovorilo. Ali svake večeri zadržavali su se duže na vratima biblioteke i opraštanja su postajala sve duža i složenija i jednog popodneva on je pružio ruku i zaturio je pramen kose iza uha, pa se zatim zaprepastio sopstvenom rukom, a ona se nije povukla. Prepreka je došla, kao što prepreke često dolaze, u obliku birokratskog pisma. Inženjer je bio pozvan na sastanak sa gradskim komesarom, koji ga je obavestio da se projekat akvadukta restrukturira. Portugalska vlada imala je rezerve u pogledu toga da građanin provede 14 meseci u stranoj zemlji. Inženjer je morao da se vrati u Lisabon u julu da obnovi radnu dozvolu i da brani projekat pred zajedničkim komitetom.
Proces, procenio je komesar, mogao je trajati od 3 do 6 meseci. Posle toga nije bilo izvesno da će biti ponovo raspoređen u Sevilju, budžeti su se pomerali. Politika se pomerala. Sve se pomeralo. Inženjer je tog popodneva došao u biblioteku i direktno je to rekao. Nije bio čovek koji ublažava stvari. Ona je slušala. Spustila je dokument koji je držala u rukama. Rekla je, razumem. Te dve reči su nosile mnogo više nego što su izgledale. Ono što nije rekla, da je znala da će ovo doći, kao što čovek zna da se približava oluja ne po nebu, već po kvalitetu vazduha. Da je već čekala ono što će sve odneti, jer je u njenom iskustvu ljubav uvek bila uvod u odlazak. Da se već pripremala, u malim hladnim sobama svog unutrašnjeg života, da bude ponovo napuštena. Rekla je, kada odlaziš? On je rekao, nisam došao zbog toga da govorim. Ona ga je pogledala. On je rekao, želim da te zamolim da pođeš sa mnom u Lisabon. Ne zbog komiteta, ne zbog projekta. Kao moja žena. Soba je utonula u tišinu. Prašina se kretala u popodnevnoj svetlosti. Ona je rekla da će razmisliti. To nije bila istina. Već je odlučila. Odlučila je ne. Ne zato što ga nije volela, već zato što ga je volela, i zato što je znala da bi pošla za tim čovekom preko granice u gradu kome ne poznaje nikoga i da bi ponovo izgradila ceo svoj život oko jednog obećanja, a obećanja su mogla biti slomljena. To bi bilo katastrofalno. Ne bi preživela drugi put. Provela je 3 dana u toj odluci. Bila je veoma dobra u tome da bude sama. Šetala je kroz arhiv posle zatvaranja i prelazila rukama preko leđa najstarijih registara i govorila sebi da je to dovoljno. Uvek je bilo dovoljno. Onda je našla pismo. Bilo je pogrešno arhivirano, zakopano u skupu prepiske iz 1890 ih koje je katalogizovala za grant za restauraciju. Koverta je bila adresirana rukopisom koji nije prepoznala. Ime na pismu bilo je ime manastirske škole u Kordobi u kojoj je odrasla. Otvorila ga je, kako joj je njena profesionalna dužnost dozvoljavala. Bilo je iz matične službe grada Sevilje, datirano 1895 godine, upućeno igumaniji. Odnosilo se na 6-godišnju devojčicu, ostavljenu na brigu manastiru od strane žene koja je bila prisilno smeštena u sanatorijum u Granadi 3 dana nakon što je ostavila dete na kapiji. Pismo je potvrđivalo da je žena umrla u sanatorijumu 1901 godine. Registar je pisao kako bi se uverio da je dete pravilno dokumentovano. Ime deteta bilo je njeno ime. Njena majka je nije napustila. Njena majka je bila odvedena. Razlika je bila toliko velika da nije imala dno. Dugo je sedela za svojim stolom. Napolju su zvona giralde otkucavala 1/4 sati. Ona je provela 28 godina noseći verziju sebe koja je bila napuštena, dete na kapiji za koje nije smatrano da je vredno da se po njega vrati, i ta verzija je oblikovala sve, svaki zid, svako odbijanje, svaku pažljivo održavanu distancu. I bila je izgrađena na pogrešnoj priči. Pomislila je na skice u marginama inženjera. Golub, cipela. Stvari koje je voleo i koje nije mogao da objasni. Stavila je pismo u torbu i izašla iz biblioteke i prešla grad do njegove iznajmljene sobe u ulici Ždnoč od Čebc i zakucala na njegova vrata. Kada je otvorio, rekla je, imam nešto da ti kažem, a onda moraš ponovo da me pitaš. Ispričala mu je za pismo. Prvi put mu je ispričala pravu priču svog detinjstva, njegovu celu arhitekturu, nedostojanstvenu verziju koju je uvežbavala, već 6-godišnje dete na kapiji manastira. On ju je slušao bez prekidanja, bez približavanja, jednostavno prisutan kao što je uvek bio prisutan, kao da nema drugo mesto na kome bi bio. Kada je završila, on je rekao, da te pitam šta. Ona je rekla, znaš ti. On je na trenutak ćutao. Zatim je rekao, da li bi došla sa mnom u Lisabon? Ona je rekla da. Ali Lisabon se gotovo odmah zakomplikovao. Kada je inženjer predstavio njihove planove porodici, njegov stariji brat, koji je vodio porodičnu firmu za građevinsko inženjerstvo i kontrolisao ugovore koji su finansirali veliki deo inženjerovog rada,
vrlo jasno je izrazio svoje protivljenje. Nije smatrao da je španska arhivistkinja bez porodičnih veza i bez novca odgovarajuća žena za čoveka čija je profesionalna reputacija počela da privlači ozbiljnu institucionalnu pažnju. Rekao je to pred njom. Rekao je to jednom, jasno, i posle toga to više nije ponavljao, jer je bio praktičan čovek i smatrao je da je to dovoljno. Gotovo da je bilo dovoljno. Inženjer, koji je čitave svoje karijere zavisio od mreže kontakata svog brata, koji nikada nije uspeo da završi veliki projekat bez podrške firme, koji joj je jednom rekao da je porodica jedina stvar bez koje nije naučio da živi, ućutao je na 4 dana. Ona je razumela šta to ćutanje znači. Imala je dovoljno istorije u svojim katalozima da zna da muškarci ne biraju lako protiv struktura koje su ih izgradile. Spakovala je kofer. Napisala je pismo direktoru biblioteke u Sevilji u kome je tražila da ponovo preuzme svoju dužnost. Ostavila je pismo nezatvoreno na stolu u maloj sobi koju je iznajmljivala blizu 4. Alfama, kako bi još mogla da odluči da ga ne pošalje. 4. dana inženjer je otišao u kancelariju svog brata. Ona nije znala šta je rečeno. On joj nikada nije ispričao sve, a ona nikada nije pitala. Vratio se uveče sa rukama u džepovima i izrazom na licu kao čovek koji je upravo spustio nešto veoma teško. Rekao sam mu da ću naći sopstvene ugovore. Da firma može da zadrži ime. Ona je rekla, nisi morao to da uradiš. On je rekao, 40 godina sam radio ono što su drugi očekivali od mene. Mislim da mogu da priuštim jednu sopstvenu odluku. Ona je uzela pismo za Sevilju i pocepala ga na komade. Venčali su se u Lisabonu u septembru 1923. godine, na građanskoj ceremoniji sa 2 svedoka, nadzornikom projekta akvadukta i ženom iz 4. Alfama koja joj je prethodne nedelje pozajmila iglu i konac i bila pozvana zbog te male dobrote. Inženjer je polako ponovo izgradio svoju profesionalnu praksu, sa nezavisnim ugovorima, koji su bili nesigurniji, ali i, kako je ona primetila, zanimljiviji za njega. Počeo je ponovo da pravi skice u marginama, više nego ranije. Ona je našla posao u Nacionalnoj biblioteci, prvo kao privremena katalogistkinja, a zatim u roku od 2 godine kao rukovodilac odeljenja za istorijske rukopise. Arhiv u Sevilji joj je povremeno slao pisma, postavljajući pitanja na koje je samo ona mogla da odgovori, a ona je na njih odgovarala poštom sa pažljivom temeljnošću nekoga koji je dalje voleo posao i više nije morao da ga posao voli za uzvrat. U proleće 1925 dobila je paket iz manastira u Kordobi. Majka Igumanija, već veoma stara, pregledala je decenije prepiske i pronašla pismo iz matične službe iz 1895. godine, original, zajedno sa malom fotografijom njene majke snimljenom pre bolesti. Mlada žena sa istim jagodicama kao arhivarka i istim načinom da stoji blago po strani od svega, kao da meri rastojanje. Stavila je fotografiju u ram na svom stolu, između rečnika i lampe, gde je mogla da je vidi, a da je ne traži. Te večeri, kada se inženjer vratio sa obilaska gradilišta duž Teža, seo je preko putanje za trpezarijski sto i odmah primetio fotografiju, jer je primećivao sve. Pitao je ko je to. Ona je rekla, moja majka. Ispostavilo se da je sve vreme tražila put nazad. Jednostavno joj je ponestalo vremena da ga pronađe. On je pružio ruku preko stola i uzeo njenu, i sedeli su neko vreme u tišini, u onoj posebnoj tišini dvoje ljudi koji su od stvari kojih su se nekada plašili napravili svoj dom, i sa znatnim iznenađenjem otkrivaju da taj dom izdržava. Udtu vede gomojenon vejudođem eun. Urvejnu lud sto jepo. Jegnuc je ločvekluet bilol ezopt avesvidic. Udto venuć orb iakod uvlokor. Bajtuč to modš ndgovo eunč. Ogbalut vom jogt euđinu džacuve enco. Pogadelut stajet ero ede i čovm iakod ocvu uotle. Olkvendovc gen oc eloiđvovc je još emco omendič. Neo klutgut i dobuclov tobo oge ieknilo ingoluč da. Olatuljuc nutovt okenđe elotstluč and inikovc leod. Geremd redevo ovc romnu obit. Emtvdi už egocuse emt.